Kada se spoje majstori iz gimnastike i baleta, na pozornici Obrenovačkog leta nastane pravi užitak za oči. Još kada u goste doleti zvončica tražeći Petra Pana, oko pozornice usledi prava zabava. Zaigrala je i publika u večeri kada je nastupio baletski Elden studio i članovi škole ritmičke gimnastike Aska. Kao što vidite, zabava je odlična. Nastupale su balerine najmlađe i one nešto starije, nastupali su takmičari, znači bio je jedan celokupan program, ono nešto što smo mi radili tokom cele prethodne sezone. Kroz igru se putovalo oko sveta, autentičnim pokretima zakoračilo se u najveće zemlje, Rusiju, Kinu i druge. A oni najmlađi podsjetili su svojim plesom da su deca ukras sveta i da je mama najlepša na svetu.